Dobro, idem da traču ga. Meni je drago kada nam glumci dođu u gosti i tu su u televiziji Zona Plus. Tu nam je glumica pozorišta Lutaka Nataša Ristić. Nju rado gledamo u pozorištu Lutaka jer čini mi se uvek joj daju te neke uloge koje odlično stoje. I ona jeste temperamentna i uvek to tako lepo prenese na te daske koje život znači. Meni je drago da mogu da je vidim ovde u našem studiju. Hvala ti, Nataša, što si došla, jer danas hoćemo da najavimo tu noć pozorišta koja se dešava u subotu. I ja znam da vi, glumci, prosto jedva dočekate te neke važne datume, da se pokažete, da nas okupite u vašem pozorištu, jer to se vidi na vama, uživate na toj pozornici. Naravno, da vam se zahvalim uopšte na pozivu, da vam se zahvalim na svim ovim divnim komplimentima. Koliko god dugo mi bili radili taj posao, uvek prosto komplimenti znači. S druge strane, što se tiče ne samo mene, već mojih kolega, naravno da kao neko ko želi da nešto uradi za kulturu u ovom gradu, pogotovo za decu, naravno da se radujemo ovakvim događajima, pogotovo što je ova manifestacija jedna evropska manifestacija i Srbija prosto uzima ovo svoje učešće u tome, a ono što je važno za našu priču večeras je da naš grad uzima učešće i ne samo uzima učešće, već ja to onako moram da budem i neskromna i da kažem da je pozorište Lutaka pre svega, znači kao institucija, ali jednu instituciju čine pojedinci, da smo svi mi negdje kao pojedinci uvek se rado odazivali zaista svim humanitarnim akcijama i često sarađivali sa svim udruženjima u gradu, a s obzirom na to da je ove godine tema noći pozorišta inkluzija, eto negde zbog tog nekog mog ranijeg angažovanja došlo je, ajde da kažem, jednog poziva, jedne ponude koju ja nisam mogla da odbijem, a to je da režiram predstavu u Nišu sa onako jednom posebnom, moram da kažem, možda i dozom treme, zato što su u Srbiji zapravo jedine dve premijere u Beogradu i u Nišu. I opet ono što moram da istaknem, kolegi iz Beograda prosto rade jednu inkluzivnu predstavu zapravo za decu sa teškoćama, a ja sam sve to malo, da kažem, želeći da jednu širu priču napravim, a to je da tu decu sa teškoćama u razvoju uključimo u jedan društveni život, jer mislim da inkluzija to zapravo i jeste, da ih prosto negde spojimo, da se kroz tu saradnju sa decom iz redovnih škola, iz dramskih studija, iz srednje škole Milenko Hadžić, medicinske škole, znači da se svi oni prosto osete kao ravnopravni članovi zajednice, što i jesu, a tako malo prilike imaju da to pokažu. I mislim da je ovo prosto jedno, prvo, možda ne retka, možda ne jedina, zapravo možda ne jedina, ali sigurno retka prilika gde ćete na sceni videti i decu iz specijalne škole 14. oktobra, znači škole za osnovno i srednje obrazovanje, i to ćete ih videti kako pevaju, kako igraju, kako se smeju. I kako su presrećni. I kako su presrećni, jer njima zaista znači to uključivanje, da kažem, u sve te aspekte, i nadam se da će ovo samo biti povod da se prosto ta deca sa teškoćama uključe i u ostale segmente ove života. Naravno, sve to ne bi bilo moguće zaista bez divnih nastavnica iz te škole, pre svega nastavnice Ljilje koja predaje muzičko i nastavnice Lidije koja predaje srpski jezik i književnost. Jer one su onako prosto poznajući svoju decu jedva dočekale jedan takav projekat. S druge strane, pozorište Lutaka, naravno, kao obavezan partner, i mislim da su i sve srednje škole isto imale i tekako puno razumevanje, jer deca koja glume su ipak morala malo i da osustvuju sa časova, tako da se ja sad zahvaljujem i vam svima koji su imali razumevanje. Da, jeste, koji su imali razumevanje za ovo, ali zaista mislim da će ovo negde možda biti početak da sve više obraćamo pažnju na to uključivanje, znači, deca i osoba sa teškoćama u razvoju, i da je to ovaj projekat samo bude negde pionirski, a da mnogi drugi slede taj primer. I zato za subotu jesu pozvani jedni i drugi. Ono što je važno, kažem, je da su sva pozorišta zapravo otvorena.
I ne postoje jedni i drugi. Tako je, znači tu apsolutno ne postoji. Ja bih zaista volila da se publika odazove onako u što većem broju. Mi smo normalno poslali, jel tako, i one već redovne zvanične pozive, ali te večeri pozorište je zaista otvoreno za sve one koji žele da nas upoznaju i da vide šta je sve moguće da se uradi u pozorištu. Pogotovo, moram da kažem, s obzirom na to da je negde moja estetika su uvek mjuzikli, znači ja sam se zaista odlučila da to bude jedna vesela, divna predstava gde to i tu lučku. Kostimi budu što šareniji, pa, tebi odlično, tako, što je sve te prilike, ja sam tu sad samo kao rediteljska palica, što je najteže, jer kad imate utisak da ne možete apsolutno da pomognete deci na sceni, onda je to negde najteže. Tako da ćemo nastavnice škole 14. oktober, ja sigurno biti negde sa strane i prosto navijati. Ali dobro, kažem, nadam se da će to zaista da naiđe onako na veliko interesovanje i eto, da će poslužiti nekim drugim ljudima negde kao ideja vodilja i naravno moram da se zahvalim ljudima koji su imali sluha, a to je opština Medijana i Marketing centar Niš, da pomognu celu ovu akciju, jer mislim da ona to zasluže. Ti se toliko energije najavljuješ što i pričaš o tome, tačno si vidi. Dobro, nisam energija, prosto sam ide kraj emisija, volim onako što više ove informacije vezanih za pozorište da kažem, jer se zaista sada u ovom trenutku u pozorištu, to je uvek tako, znači, novembar, tako je, novembar i decembar kod nas je zaista vrlo radno, užurbano. Kolege su se vratili iz Beograda. Gostovali su se predstavom Pinokio koja je i onako ponekad umerene Beograđane, kako kažu, oduševila. Očekujemo neku nagradu, pa će sigurno i kolege ovde biti gosti. Odmah nakon noći pozorišta u subotu, znači posle 19 sati, ako to nismo slučajno rekli, znači u 19 sati počinje premijera u pozorištu, znači odmah u nedelju je slava pozorišta Lutaka, gde su opet takođe pozvani svi oni koji bi možda želeli da nas upoznaju. Slava je jedan lep događaj za to, a onda odmah nakon slave mi krećemo u nešto što se zove priprema nove godine i to je nama stvarno jedan onako baš važan događaj, jer znamo koliko je nova godina važna za pripremu, ajde da tako kažem, nove publike. Nažalost, nemaju svi roditelji naviku da dovode decu u Lutkarsko pozorište i negde je po meni najteže uraditi tu novogodišnju predstavu, jer tada onako dođu i bebe da prime paketić. S druge strane, deca su pomalo i nervozno, čekaju da se pojavi deda Mraz, a vi se ipak za to vreme trudite da ih kupite i da kad oni izađu iz pozorišta kažu jao, mama, tata, ovde je mnogo lepo, mi želimo da ovde dolazimo češće. Tako da je zaista svima nama jako važna prosto nova godina i trudimo se da ona uvek bude onako na nekom nivou i da deca zaista nastave da veruju, a i odrasli u ono što je dobro i u deda Mraza. I onda je to jako težak zadatak. Svake nove godine ta novogodišnja predstava se razlikuje od one prethodne. Kako će izgledati ovogodišnja? Ono što razlikuje... Znate kako, ono što razlikuje je prosto senzibilitet kolega. Pozorište ima jednu dobru naviku da dozvoljava, ajde da upotrebim taj izraz, da se mi glumci okušamo kao reditelji u tim baš novogodišnjim predstavama. Možda negde ponekad... To vam se dozvoli nekako je kraj godine. Da, ja sam to kao upotrebila kao jedan onako fin izraz. I moram da kažem da je neke od kolega prosto to negde već lagano i uvodi u taj svet režije, ali o tome ćemo kasnije. Ali ono što je negde važno je da svako od nas nosi određeni senzibilitet, ali mislim da mi do sad stvarno skoro nijedan propust nismo imali, da je publika uvek oduševljeno prihvatala naše novogodišnje predstave i da je dokaz to što je kasnije pozorište većinu tih predstava stavilo i na redovni repertoar, što je opet negde dokaz kvaliteta. Koliko vas to opterećuje, vas glumce? Neki vole samo da izađu na binu, odglume to što im je zadato, a pak mnogo vas se odluči da se lati te palice. Da li je to teže? Sedeti sa strane i onako lomiti prste, pa ne ide to baš tako kako je u tvojoj glavi. A ovako kada se izađe kao glumac, onda zna se, to je to. Šta je teže? Pa ja... Jel može da se uporedi uopšte? Meni je čak teško da to uporedim, zato što ja sebi nekako ispad uvek dajem najteži zadatak, a to je da režiram predstavu u kojoj glumim.
Tako da prosto... Koliko čovek u tim trenucima može da bude samokritičan? Pa ja imam tu sreću zato što mislim da zaista imam dobre kolege. Prvo, mi smo negde ta neka vrlo važna znanja. Ja ne kažem talenat je uvek Bogom dan, ali postoje znanja koje prosto možete dobiti samo na akademiji. I kad vas jedan čovek, profesor, u našem slučaju zaista jedan od najboljih evropskih reditelja, negde uči, koriguje, vi onda svi vrlo slično mislite. Negde je naša sreća što mislim da jedni drugim umemo vrlo lepo da ukažemo na neke probleme i što se jako dobro poznajemo. Svako i prosto kroz to upoznavanje u startu, evo i pre nego što smo počeli da radimo, ja kažem, iako ja sad režiram ovu novu godinu, režije je kolektivan čin. Znači, pogotovo kod nas, zaista, jer svi smo kolege, poznajemo se i svi nekako to zajedno radimo. Tako da već u samoj pripremi i kolega Davorin Dinić i Srđan Milko već su mi ukazali, ej, pazi na ovo, idemo ovako. Jer nema tu sujete, ali ne bude on, ma dobro, ma šta ti znaš, ja znam najbolje. Ja mislim u nekom našem tom timu, ajde da tako kažem. Mislim, uvek ste sa nekim ljudima prosto bliži, sa nekima se bolje razumete kroz rad. Tako je. Mislim da zaista nema, mislim da hrabrimo jedni druge. Čak mislim i da smo previše skromni, pa onda onako, kao ja to primećujem nekad kod sebe, ali vrlo retko, ali više primećujem kod drugih. Pa se onda trudim da njima nekad kažem, pa hajde, zašto ne znam, ne režiraš, zašto ne uradiš ili tako. Ali naravno, mislim da zaista nema previše sujete, ili smo sad već mi možda tako i izdrilovani na akademiji, da prosto to malo drugačije posmatramo. Negde je timski rad nešto što je važno. Dobili ste nedavno novog direktora i sada svi očekujemo neke nove bombastične najave, premijere. Hoće to sve sačekati tamo od 1. januara 2018. Tada pričamo o novim predstavama, premijerama. U suštini, znate kako, ono kad nekako ljudi znaju svoj posao, pa onda i kad dočekaju jednu već sređenu situaciju, nekako sve na svom mestu, onda i novim ljudima koji dođu mnogo lakše da tu priču nastave. Ne ostaje ništa drugo nego da se uklope. Tako je. Pogotovo kad žele zaista da saslušaju i neke predloge, a i sami imaju određene dobre predloge, konkretno sada pričamo o novom direktoru, on je zaista, prvo ja mislim, sačekao jednu vrlo lepu atmosferu koja je negde nama, ja kažem, mi glumimo za decu, ali često smo deca, zaista. Ne bi mogli drugačije. Da biste stvarali, vama je jako važna jedna lepa atmosfera. Čim krenu ti neki sitni sukobi ili možda upravo ono što smo malo pripominjali, te sujete i tako, to onda prosto nije dobro za rad. A s obzirom na to da ja mislim da je on onako prosto uplivao ovo u jednu finu, mirnu priču i da smo mi već nekako imali i da je Ivana isto napravila jedne planove koje on čovjek zaista vrlo spremno odmah prihvatio i prepoznao kvalitet. Vi ste ali dočekali sa idejama. Otprilike, tako je. Mi već otprilike znamo što njemu se to jako dopalo i on je sam takođe došao sa svojim idejama koje su i nama glumcima vrlo bile prihvatljive, čak i preko potrebne. Tako da smo nekako prosto zaista sad samo plivamo. 2018. za sada se tek planira. Ono što znam je da će opet koleginica Biljana Radenković raditi. Nama je jako drago zato što je u pitanju tekst naše sugrađanke Violeta Jović. Prosto mislim da jeste došlo vreme da se malo okrenemo Nišu, da se okrenemo nekim, da bude to naša niška priča, otprilike jedna niška priča, jer zaista mislim da i u ovom gradu postoji mnogo ljudi koji mogu mnogo više, ali ili niko mi je pružio priliku, tako je, otprilike to je to. I mi smo jako zadovoljni, kažem, eto konkretno i Biljana je jedna od koleginice koja je režirala novogodišnju predstavu, a sada eto nastavlja taj neki svoj život i mislim da je dobro što je prepoznala taj tekst. Ja sam imala prilike da pročitam jer je knjiga već i objavljena u izdanju Čelice. Pisamo o knjizi Kako sam postao pse. Tako je.
kako i mala sam Maja. Jeste. Tako da ja sam se negde priznajem oduševila, jer ja sam neko ko pre svega voli decu i životinje i mislim da nam jedna takva priča onako baš potrebna u pozorištu i znam da će ona to isto uraditi onako kako treba. I ono što sam isto saznala da su i kompozitori, znači apsolutno svi su iz Niša i Nataša, mislim, lektor radi isto tekst iz Narodnog pozorišta, tako da mi je baš drago što ćemo eto pokazati što je to što Niš može. Biće interesantno kako da se prenese. Da, ja ću sigurno pozvati odmah prijatelja iz Udruženja za zaštitu životinja. Da li je on ostao u izlogu? Da vidimo da svi nešto treba da naučimo, ali naravno to je ona prva priča. Uvek svaka dobra priča ima onako svoje slojeve i sigurno će ovaj neki onaj drugi sloj prepoznati koji je sigurno takođe važan. Drago mi je, Nataša, da si nam ovako premijerno najavila ovo. Ovo me je baš obradovalo. Ova niška priča i ova ideja je stvarno fantastična. Jeste. Ja za kraj, u stvari, izvolite. Da, htjela sam za kraj da ponovimo satnicu i da kažemo za subotu. Što se tiče Noći pozorišta, znači satnica je subota 19 sati. Pozvani su svi. Tako je, svi su pozvani. Vrata pozorišta Lutaka su otvorena. Ulaznica se ne naplaća. Tako je, ulaz je besplatan. Što se tiče novogodišnje predstave, moram da još jednom prosto napomenem i onako da sugerišem da po meni ne postoji prosto bolje mesto da naša deca iz našeg grada prime paketić nego u pozorištu Lutaka, jer se zaista svi trudimo koliko je moguće da napravimo magiju za našu decu u ovim uslovima. I zaista ono što mi je negde i rečeno je da sve zainteresovane firme prosto treba da požure, jer polako nestaju u termini. Bukvalno nestaju u termini. Znači, mi radimo kao bioskop, zaista. Već krenemo od 10 ujutru, pa ne znam, do 20 sati, ali zaista nestaju ovi termini ako žele da prosto na vreme negde rezervišu svoj termin. I mislim da se neće razočarati. Eto, to je ono što je najvažnije. Čini mi se, ne postoji bolji način nego da se detetu čestita Nova godina sa vama, jer negde to i jeste pojent. Hvala, Nataša, puno. Vidimo se mi 19 sati, pozorište Lutaka, subota. Posle toga dolazimo na slavu, a onda i da primimo paketiće one novogodišnje u vašem društvu. Tako nam se sviđa. Super, hvala vam puno. Ono što meni ostaje jeste da se pohvalim prijateljima emisije. Danas to su Modna kuća Kameleon iz Svrljiga i frizersko-kozmetički salon Selfie koji se nalazi u ulici Vojvode Vuka 8A preko puta Doma Vojske. Vidimo se sutra posle vesti u 16. A vi obavezno ostanite uz kanal televizije Zona Plus od 18 sati. Ide naš dnevnik, bila su neka nova hapšenja u Nišu. Ostanite da saznate više. Ovih informacija nema na drugim mestima. Doviđenja.